svih tih sranja. Smarate me svakog dana. Rižete mi dupe sada. A gde ste vi bili par godina unazad? Pitna vam je svaka para. Gde vam je karakter lažan? Svako od vas pravi se važan. Polira se daje baja. E moj bajo, šta će sada? Među vama zavis vlada. Ovdje brat pljuje brata. Ovdje mirno ne možeš da spavaš. Svake noći pljačka građa. Otvarate vrata pakla. Gađit ćete preko blata da stignete do raja. Nemate ni malo poštovanja. Ma imate kurac bre poštovanja. Vi ste bre govna jadna u kurac. Nemate čistu savest. Nemate čist obraz. Imate veliki jezik. Pa konstantno jedete govna. Zašto me davite svojim problemima? Dovoljno se svojim ja već ne viram. Pričate da sam retard, da kezite se u facu kao pajaci. Sad ću da naglasim. I pare, i kučke, i moć. I droga, i zavist je to. Ljubomora kida vas nam. Ljubomora ubijata. Svi ste vi retardi gnjide. Svi ste jebene jebene pičke. Nemate ni grama mozga. I ja sad ću da vam kažem da puno vas košta. Da sedite u ulici, čačkate, jedete govna. Čačkate nosi, jedete govna. Čačkate mene, ma pušite kurac bre. Ko vas jebe, ko vas jebe? Kuram dalje svoj pazom, ko vas jebe? Idite u kurac, kurac ko vas jebe? Vraća se u igru jači nego ikad. Čeliči svoj ego svima sad u inat. Trsam ti u okuru, boli me kurac. Imam svoj stav, ova priča je tvrda. It's real, man. It's real, yeah.